Dobroveče, počinju aktuelnosti. Ja sam Jelena Radulović. Treća nedelja sukoba u Ukrajini. Na stolu su ponude o neutralnosti Ukrajine, kako se navodi, sa bezbednostnim garancijama. Može li to da obezbedi mir? Jedna od tema o kojoj ćemo govoriti večeras sa našim gostima. Gordana Mišev, stručnjak za bezbednost. Dobroveče. Dobroveče. I gospodin Dušan Dunđer, inače član ministarskog saveta EPS-SBA, inače Centra službe strateške bezbednosti i rukovodilac tog istog centra za ceo svet do 2026. godine. Dobroveče. Dobroveče. Ono što se danas našlo na stolu, odnosno ono o čemu se priča, jeste ta neutralnost Ukrajine. O tome se govorilo i ovih dana. Može li ono uopšte dovesti do mira? Međutim, Lavrov je rekao da nije samo to ono što zanima Rusiju. Kako navodi, trenutna kriza je značajan moment i njih zanima i korišćenje, važni su, kaže, i korišćenje ruskog jezika, sloboda govora. Da li će to odrediti, kako će izgledati svetski poredak u budućnosti? Evo, ja mogu jedno da kažem da je jasno da hladni rat ne samo nije završen, već je poprimio svoje ekstremne oblike i ponovo imamo rat na teritoriji Evrope, posle naravno agresije na SR Jugoslaviju. Što se tiče mirovnih pregovora, kao mirovnih pregovora, oni neće uticati na ovaj svetski poredak, ali odnos između Amerike i Rusije i tekako. Ovde imamo jedan ponovo bipolarni svetski poredak, vraćanje na, da kažem, period posle Drugog svetskog rata, ali ne zaboravimo da ovo nisu jedine sile koje su usponu, imamo Indiju i Brazil i Kinu. Samo je način realizacije svojih interesa kod velikih sila drugačiji. Definitivno mislim da ovde pre svega treba da sednu Amerika i Rusija da razgovaraju, pa tek onda da vidimo koji stepen neutralnosti, možda pojedinih delova autonomije treba sprovesti u Krimu. Definitivno... Evo kaže, kompromis bi bio Ukrajina poput Austrije i Švedske. Pa naravno, to bi mi svi volili da budemo poput Austrije i Švedske, možda emisiju na Švedsku i Finsku i rešavanje Alanskih ostrava. Alanska ostrava imaju visok stepen autonomije svog guvernera i što može zaista da se primeni u Donbasu i Lugansku i bilo bi jedno, da kažem, dobro rešenje. U ostalom, o tome se pričalo i da bude rešenje za Kosovo i Metohiju, ali međunarodna zajednica nikad nije postigla konsenzus. I upravo je to, da kažem, jedan koren i jedan problem. Konsenzus međunarodna zajednica oko rešavanje ovakvih problema. Znači, povelja Ujedinjenih nacija u svojim prvim članovima govori o tome pravo naroda na samoopredeljenje, koji je pogotovo od 90. godina na ovamo zloupotrebljen za otcepljenje naroda. Ja bih podsjetila i na Gruziju, imamo Južnu Abhaziju, Osetiju, koju Rusija nije u početku priznala. Nije priznala ni Donjeksk, ni Lugansk do ove godine, je li tako? Kako su, da kažem, eto, bivše socijalističke države okrenule leđa Rusiji i počeli da se približavaju NATO, što je suprotno interesima Rusije. Rusija je pooštrila politiku prema njima, prema Gruziji, naravno, priznala nezavisne republike. To je isto uradila i u Ukrajini i pokrenula, da kažem, evo, ovu specijalnu operaciju u Ukrajini, pre svega ne protiv ukrajinskog naroda. Znači, ukrajinski narod i ruski narod su jedan narod. Ukrajina, znači na kraju Rusije. Kao što možete vidjeti, velike kolone izbeglica. Znači, ljudi nisu toliko protiv invazije Rusije, nisu toliko protiv cele te priče sprovođenja... Da, samo se postavlja pitanje da li je trenutna kriza značajan moment, bez obzira što bilo kakva oružana operacija nije prijatna. Mislim, to su činjenice koje jesu tačne, ali da li je ovo značajan moment možda za čovečanstvo i za generalno taj neki svetski poredak koji će kasnije ostati i našim potomcima? Kako da ne? Ovo je najbitniji istorijski moment u istoriji čovečanstva i najsloženiji, i od njega zavisi budućnost čovečanstva, ne Ukrajine i ne Rusije. Šta mi imamo na delu i izbegavamo da govorimo, mada sam malo prečuo da ste pričali o nacizmu ili vi ili neko drugi. Moramo da shvatimo da je ovo borba
sada je već termin koji možete da prihvatite, borba između dobra i zla, odnosno između tame i mrak. Šta je u tami? To je taj novi svetski poredak koga mi tako zovemo, inače to su satanistički pokreti. Da ne pričamo šta je zajedničko za taj satanistički pokret, treba da se osvrnemo prvo šta je rekao Bismark u svoje vreme da bi uništili Rusiju, mora da ukrajinski narod naučimo da mrzi ruski narod, to je oprobani model koji se dešava na Balkanu već 100 godina i to je toliko dobro primenjeno da taj nacistički pokret kome je pripadao recimo i Hitler se bavio i ezoterijom, odnosno okultizmom. To su neka znanja koja nisu dostupna, to nisu institucionalna znanja. Sada imamo na delu i drugog nemačkog velikana, to je Klaus Schwab, sa identičnom ideologijom, samo na drugačiji način. Upravo sada, dok se dešava ovo sve u Ukrajini, dešavam se paralelno aktivnosti Davosa iza zatvorenih vrata, odnosno iza zavese. To je rezolucija, odnosno agenda umesto 20-30, sada je agenda 20-25. Što znači, sve što je trebalo da se završi do 2030, sada je pomereno za 2025. Da bi bilo jasnije, cele oči svetske javnosti... A šta je trebalo se završiti do 2030? To nas zanima. Da li je pametno i da li smete da pričate? Ne bi smela da se rodi, recimo, ni jedna beba. Na planeti bi trebalo da ostane 500 miliona čipovanih ljudi, transhumanih bića. I to ide nekim tim putem, pa i ovaj rat gde optužujemo Rusku federaciju je u napred planir. I po tim projektima sada je to rok je 2025. To je za tri godine. Pa nije to šta je od 22. Da, za tri godine. Joj, da, to. Nadamo se da se to ipak neće ostvariti. Pa i ja se iskreno nadam i da će ovo poremetiti te planove. Ako ste čuli, Rusija je izašla iz Davosa, znači više im ne daje tu podršku, a odavno, pošto imate niz globalnih prevara od, recimo, globalnog otopljavanja, od ove, recimo, pandemije, od ovih chemtrailsova koji treba kao da zaštite nas od ozonskog zračenja i tako dalje. Nažalost, živimo u nekoj eri prevare. Znači, sve je prevara. I Ukrajina je prevara. Sve je manje. Pa Ukrajina je... Pa gledajte, vraćamo se na nacizam. Moramo malo da to posmatramo drugačije. Operacija Štipaljka je podrazumevala sve naciste iz Ukrajine i Nemačke koji su povučeni u Sjedinjene Države, služili su im za različite projekte, to su bili profesori, doktori, inženjeri, nije bitno. I ti nacisti koji su spašeni od suđenja u Nemačkoj, Bože, sam imao, kako se zvalo suđenje u Nemačkoj, Nirnberški proces, oni su završili u Sjedinjenim Državama i okolnim zemljama, vratili su se i to seme je počelo da buja. I oni su lepo isplanirali da to 2008. recimo, odnosno 2014. a proces je počeo mnogo ranije, da jednog momenta će Rusije dovesti u situaciju u kojoj su dovedeni i izbiće, doći će odnosno do eskalacije sukoba, odnosno do specijalne operacije Rusije koja se sprovodi ovih dana u Ukrajini. Pri tom će uvući celu Evropu u taj rat. Kako? Oni su već ekonomski uvukli Evropu u ekonomski rat. Ali ide to sad po njihovom planu? Ili se malo to poremetilo? Nije još se poremetilo, ali nadam se da hoće u skorijem vremenu. Ako se prihvate uslovi koje je Ruska federacija postavila u januaru mesecu, vraćanje NATO baza pred Varšavski sporazum, to nije samo Ukrajina, to je i Rumunija i Poljska i tako dalje. Može da dođe do toga, ali ja čisto sumnjam, jer ovo je tek početak i ljudi, ovo što se planira od strane novog svetskog poretka, pa se vraćam na
ponovo na nacističku Nemačku i ovo je samo nastavak tog. Pogledajte, Klaus Schwab je takođe iz Nemačke i on je taj sad svetski lider koji... I to je ono što je, između ostalog, Vladimir Putin je rekao da je glavni problem, znači, ovog sukoba, upravo ovo sad što ste i vi rekli. Ono o čemu je pričao jeste i duboka država, vi kao stručnjaci za bezbednost. Ja mislite u Rusiji ili uopšteno na svoj zemlji? Ja mislim da je on pričao ovde u dubokoj državi, u Sjedinjenim Državama, o njoj se najviše pričao, svakako ih ima svuda. Tako da, evo da čujemo samo Putina, pa ćemo ih dobro komentarisati. Ne, понимаете, я уже общался и с одним президентом США, и с другим, и с третьим. Президенты приходят и уходят, а политика не меняется. Знаете почему? Потому что очень сильна власть бюрократии. Вот человека избрали, он приходит с одними идеями, к нему приходят люди с кейсами, хорошо одетые и в темных, как у меня, костюмах, но только не с красным галстуком, а с черным или с темно-синим. И начинают объяснять, как нужно делать. И все сразу меняется, понимаете? Это происходит от одной администрации к другой. Вот что-то изменить – это достаточно сложное дело. Это, я говорю без всякой иронии, это не потому, что кому-то не хочется, а потому, что это сложно. Вот Обама, он же продвинутый человек, очень человек либеральных взглядов, правда? Демократ. Он же перед выборами своими обещал закрыть Гуантанамо. Сделал? Нет. А почему? Он что, не хотел? Очень хотел. Я уверен, что хотел. Но не получилось. Он искренне к этому стремился. Не получается. Не так все просто. Но это не самый главный вопрос, хотя это важно. Это трудно себе представить. Да? Люди в кандалах ходят там уже десятилетиями, без суда и следствия. Ну, представьте себе, Франция бы так сделала, или Россия. С потрохами бы сожрали уже давно. Нет, в Соединенных Штатах это возможно, и до сих пор продолжается. Вот, кстати, к вопросу о демократии. Но я сейчас не для этого пример этот привел. Я привел, потому что не все так просто. Но все-таки у меня есть определенная доля сдержанного оптимизма. Мне кажется, что мы по ключевым вопросам можем и должны договариваться. Evo, videli smo, iako se taj termin koji mi ovde koristimo, duboka država, ne spominje, ali očigledno je da se o tome ovde priča. Šta inače znamo generalno o ruskoj, američkoj dubokoj državi? Ko su ti vladari iz senke? Oni postoje? Naravno da postoje. To su grupacije ljudi, pričali smo nekad davno o tom, pored tih grupacija iz tajnih društava, to je i 50 multinacionalnih kompanija. To ste videli i na primjeru Trumpa prošle godine, gde je jedan najmoćniji čovek na planeti, njemu Google prekine bilo kakvo javno izjašnjavanje, je li tako? Ovde treba pomenuti da je... Na Twitteru, je li tako, da? Pa i Twitter i Face i šta se to ima, da. Tako videli ste da je on prvi koji je prvo odbio da finansira Svetsku zdravstvenu organizaciju, upravo zbog tog što je znao da je to deo satanističkog tog projekta. Odbio je da finansira te naučne radove o globalnom otopljavanju. To su isto učinila i Indija i Kina i Rusija i tako, ali to njegovo nije sprovedeno naravno u delo, jer je završio kako je završio, da ne pričamo o toj globalnoj prevari, i kako je Biden postao predsednik i da li je to legitimno ili nije. Onda pričamo o ratu u Ukrajini, pričamo o nekakvoj agresiji, a u pitanju je samo jedna specijalna operacija protiv nacizma koja će, kada narod prepozna u Evropi, a prepozna, jer ovde imate, zahvaljujući medijima, imamo Evropu koja je žrtvovana u tom smislu. Žrtvovana, apsolutno žrtvovana, ali narod, ja moram da uporedim to sa nekim nešto što se zvalo Crveni orkestar, ako se sećate tog vremena. Mnogi radovi su napisani na tu temu, pa je navodno neki Poljak, Leopold Trepper, bio vođa te špijunske organizacije. To nije istina, nego je bilo mnogo intelektualaca u Evropi koji su bili protiv te nacističke politike, odnosno protiv Trećeg Rajha, i oni jesu njemu davali informacije i tako, ali su tajno davali da ne budu, da ne stradaju. Sada isto to imamo
dešavanje i u Evropi i u svetu. Pa ću vam reći, u Evropi se to zovu neki dostojni, odnosno to su intelektualci čitave Evrope, koji se javno suprotstavljaju politici svoje vlade, upravo da narod ne bude žrtvovan kao što je žrtvovan za vreme Drugog svetskog rata. Pa ste imali pre dva dana u Pizi humanitarnu pomoć, gde su radnici odbili da utovaraju to u avion. Humanitarna pomoć se odnosila na Ukrajinu, naravno, ali je bila puna oružja, puna raketa i tako dalje. Umesto humanitarne pomoći oružje... I to se dešava pred očima čitave te civilizovane Evrope i svetske javnosti. Imali ste podršku u Drezdenu pre dva dana, Putinu. Imali ste juče kod Dortmunda, isto u Nemačkoj. Znači, narod to vidi, prepoznaje da je sve to prevara. U medijima koji su dostupni, zato što sad je to sve manje i manje generalno dostupno. A ono što je interesantno, to isto ste imali neki dan u Tokiju, što nije baš uobičajeno uopšte da se japanski narod... I generalno za taj mentalitet inače, ali... I gde su pružili apsolutnu podršku. Što se tiče duboke države, recimo u Kini, imali ste slučaj kada su donešene sankcije protiv Ruske federacije, odnosno protiv finansijskog sistema, ukidanje SWIFT-a, i Kineska nacionalna banka na Tajvanu je ukinula SWIFT, plaćanje SWIFT-om Ruskoj federaciji. Zahvaljujući Xi Jinpingu, koji je to uradio na specifičan način, neki ljudi su pohapšeni zbog korupcije u Pekingu i naravno na Tajvanu, i taj SWIFT funkcioniše između Kine i Ruske federacije. Tako da, to je delovanje duboke države, recimo, u Kini. A u Sjedinim državama imate tog delovanja koliko god hoćete, i Vladimir Vladimirović je apsolutno u pravu. Vidite, mada nije primereno da ja govorim o tom, vidite i kojih su ljudi pohapšeni ovih dana u Moskvi. To je neki problem sa kojima se on suočava. Dobro je što on ima jedan divan tim ljudi oko njega, pa ga na vreme upozore, ali sve će ovo doneti... Dobre obaveštajne podatke u tom smislu i tako da uprostimo, da kažemo da je to izgleda. To su veliki sistemi, ne znam da li je pametno da kažem ime jednog, recimo, čoveka Surkova, koji je, mislim da je juče uhapšen ili prekjuče. Tu informaciju smo imali pre 7-8 godina, znači direktno je obavešten. Međutim, to je jedan veliki aparat i svaka informacija se više puta proverava. Mnogo puta se proverava. Nije jednostavno takve ljude sankcionisati. To je potpuno drugačiji sistem od kog smo mi navikli. Ovde kada pričam sa ljudima iz bezbednosti, pa kad se oni kao nešto zgražavaju, oni ne shvataju, recimo, da shvatite veličinu tog. Recimo, svakog sekunda o Vladimirove bezbednosti brine 10.000 ljudi. Da li možete shvatiti tu dimenziju? A naša, recimo, cela vojska ima 12.000 ljudi. Dobro, i Rusija je inače globalna. Ne, pa jeste velika zemlja. Da, i globalna sila. Da, i sistem je takav. O sistemu, sasvim je... Kad je pitanje duboka država, ja bih... Da, ali to znači da je demokratski proces samo fasada, u stvari. Naravno, pa sve je... Da, apsolutno. Meni je žao, kad kažemo duboka država ili vlade i senke, teoretičari bezbednosti, uglavnom to... Znaju na što se misli, tako, iza kulisa. To se misli na krupni kapital. Znači, ne zaboravite, kad smo već spomenuli nacionalizam, da je on u svom programu imao taj socijalni element motivisanja masa, pogotovo siromašnih masa i tako, koji su pristupili tada nacističkoj nemačkoj vojsci, a u stvari finansiranje nacizma je vršila buržoazija, znači krupni kapital. I to vam je ostalo i dan danas u svetu tako. Tu nema razlike. Znači, vi zaista mislite da će neko ovo oružje koje daje Ukrajini, da je to besplatno, da će neki protivraketni sistem od par miliona evra da pokloni Ukrajini? Naravno da neće. Ukrajina se sada uveliko zadužuje. To što shvatate kao pomoć Evrope, to apsolutno nije pomoć. Kada se uspostavi mir, kada dođemo do nekih odnosa koji, kažem, neće više proizvoditi konflikte, čeka tu istu državu
postkonfliktna izgradnja države. Ko će raditi njihovu infrastrukturu? Ko će ponovo raditi te zgrade, te fabrike, te vojne objekte? Znači, opet neki krupni kapitalisti. Znači, svaki rat, bukvalno svaki rat ima tu ekonomsku dimenziju, odnosno taj ekonomski segment i to ne možemo nikako da zaobiđemo. Niko se ne bori, naravno, ekstremni taj nacionalizam, u ovom slučaju nacizam, koristi se zato što je on jedan motivacioni pokretač. Znači, vi narodu da kažete, eto, nepravda je, Rusija hoće deo teritorije, pa da će da se bori ili ajde, hoćemo neke resurse, dostavimo, to je teško. Ali kad krenete da motivišete ljude, nacionalizam, vera, pravoslavci, katolici, podele, to rađa mržnju, to rađa motivaciju. Onda su ljudi spremni da idu u borbu, da se bore. Mnogi onda su... poveruju u to, ali tako? Nažalost, poveruju u to i ta je ta manipulacija. Mislim, 21. vek misli da li bavimo etnonacionalizmom i nacizmom. To je zaista strašno. Ali oni znaju da to je jedini pokretački motiv koji može da rađa motiv za nasilje i za sukobe. A kad smo kod manipulacije... Čak se, čini mi se, o tome i najviše priča i svedoci smo da toga zaista ima dosta, naročito u medijima, u cenzurama kojima prisustujemo sada u 21. veku, nešto što nam je potpuno bilo nemoguće da mogu neki mediji da se isključe sa svih mreža. Za aktuelnosti govori i Nebojša Malić, inače politički analitičar i istoričar, čovek koji ima iskustvo u radu sa stranim medijima, pa da vidimo kako on vidi celu ovu situaciju. Tri nedelje se oko Ukrajine vodi sukob koji je u stvari samo delimično fizički rat koji se odvija na terenu, a u velikoj meri i medijski rat koji se vodi prevashodno zapadnim medijima. U sredu ujutro je predsjednik Ukrajine održao govor američkom kongresu u kojem je tražio, bukvalno treći svjetski rat, tražio je dostavljanje aviona, raketa, uvođenje zone zabrane letenja, strategija koja bi nama bila poznata iz 90-ih, iz rata u Bosni i Hercegovini. I dočekanje sa ovacijama, da bome, pošto američki kongres je uvijek voljen da ratuje tuđom decom i naštampanim parama, ali niko nije baš razmišljao o tome hoće li da dovede do trećeg svjetskog rata ili neće, a uvođenje zone zabrane letenja bi, da bome, uključivalo direktnu konfrontaciju sa Ruskom federacijom i treći svjetski rat između Rusije i NATO, čega je Rusija jako svesna, ali da bome, mnogi u Sjedinjenim državama nisu, zato što su jednostavno zamenili histeriju oko koronavirusa iz protekle dve godine, historijom oko Ukrajine. Isti ti ljudi koji su stavljali, ne znam, maske i vakcine u svoje profile na društvenim mrežama, sad stavljaju ukrajinske zastave. Samo se promenila tema, a emotivni naboj je ostao isti. I sad se tim emotivnim nabojem manipuliše lažnim, razno raznim lažnim pričama, od fantoma Kijeva do Zmijskog ostrva, do, ne znam, razno raznih ratnih izveštaja o tome koliko je koga ubio gde, dok da bome mapa ratnih dešavanja pokazuje nešto sasvim suprotno. Ali ljudi jednostavno žive u paralelnom svetu, bar na zapadu, i to ih se ne tiče. E sad, veliki problem u tome je što se vrši jedna strašna cenzura na tom istom zapadu koji tvrdi da je slobodoljubiv i da ceni slobodu govora i misli i reči. Ja sam konkretno do pre 7 dana bio zaposlen u kompaniji koja se kolokvijalno zvala RT Amerika, a prestala da postoji. Jednostavno je zatvoren preko noći. I jednostavno, pošto u Americi postoji ustavni amandman koji se brani direktna cenzura, oni to rade indirektno preko društvenih mreža, preko privatnih firmi, preko provajdera kablovskih, satelitskih, internet i tako dalje. I dok su recimo u Evropskoj uniji bilo kakvi ruski mediji jednostavno zabranjeni. Pre neki dan je Google, koji je tobože privatna kompanija, jednostavno zabranila sve moguće medije koje su oni rekli da su vezane sa ruskom državom na YouTube. Ne postoje. Cijela arhiva, ništa, milijarde pregleda, potpisnika, nema veze, potpuno izbrisano. I to se radi u ime navodne solidarnosti sa Ukrajinom, koja nema veze sa Ukrajinom, koja ima veze isključivo sa geopolitikom. I Ukrajina se tu koristi kao oružje za potkusurivanje geopolitike.
jer nikome u stvari, kad bi Amerikancima stalo, bilo stalo do Ukrajine, kad bi marili za ukrajinske živote, oni bi htjeli da se ovaj rat što pre zaustavi ili bi htjeli da se spreči na prvo mesto. A to se jednostavno nije desilo, oni su gurali Ukrajinu u rat, rukovodstvo Ukrajine koje je instalirano iz Vašingtona 2014. i dobija instrukcije od tamo, jednostavno je uradilo sve što je u njihovoj moći da do rata dođe. I to su čak otvoreno i priznali. Prema tome, ta neka priča da je ovo zli Putin koji je sad napao miroljubivi zapadni svet, to je priča koja se protura zapadnim medijima i na osnovu te priče se sad vrši pritisak na Srbiju da se tom istom zapadu koji je tu istu Srbiju bombardovao divljačke 99. i uz nju su jedino stajale Rusija i Belorusija, da se sad ta ista Srbija prikloni zapadu i kaže da, ne znam, slava Ukrajini, nacistički banderovski slogan i pristane na sve što se od njih traži. Jedna strašna atmosfera rusofobije, napada na etničke Ruse, na bilo koga ko govori ruski, na ljude s ruskim imenima, na restorane, na sportiste, na umetnike. To je jedna hajka koja je neviđena, koju ja nisam video od 90-ih, a koja se tada odnosila na nas. A sad se odnosi na Rusi. I čuli smo Nebojšu Malića, ali generalno počeli smo o priči koliki uticaj, odnosno sada, mediji najveći, imaju. Najstrašnije oružje. To nije samo na jednom frontu, nego na svim frontu. Naravno, na celokupnom i bitan je za celokupno čovečanstvo, ali to je uveliko se njim manipuliše, pa tako mi ne znamo šta se dešava ovih 8 godina u Ukrajini. Mi ne znamo sada, pričamo svi o agresiji Rusije na Ukrajinu, što uopšte nije istina. Gledajte dva podatka, samo uporedite. Neki bio čuveni američki general Mad Dog Metz, koji je nagrađivan ne znam koliko puta u Sjedinjenim državama zbog njegove borbe u Iraku, gde su pričinjeni takvi zločini, a gde je pritom učestvovalo 350.000 vojnika, američkih vojnika i satelita. Tu treba pomenuti i da je bila Ukrajina u tom ratu. Oni su non-stop bombardovali, krenuli su recimo nekog 20. marta, osvojili su, nemojte me držati za reč, mislim da je bio oktobar ili novembar, zamislite kakvi su zločinjeni počinjeni tom i pritom niste imali koridore, humanitarne koridore da se spasi narod, a sada imate na zemlji dva puta veće od Francuskoj 35.000 vojnika Ruske federacije i mi to naravno ne znamo. Pritom imamo 8 godina stravičnih zločina koje se nisu desile osim kod nas, ono žuta kuća i tako 99. i bombardovanje oružjem, nedozvoljenim oružjem. I sad imate to oružje u upotrebi, ali od strane ukrajinske vojske, od kasetnih bombi, grafitnih bombi, osiromašenog uranijuma, gde strada ukrajinsko stanovništvo, ali od ukrajinske vojske. Znači imate 35... Imamo one biolaboratorije koje se spominje, što je imate, dosta naravno, zabrinjavajuće, ali tako? 17, naravno je zabrinjavajuće. 2017. godine bilo je tih 7 laboratorija. Ono što možda treba reći, ali ne znam da će običan narod razumeti, to se zovu genetske bombe. O čemu se radi? Radi se o virusu koji je vezan za genetiku jednog naroda. Ovde su u pitanju Sloveni i u pitanju su muslimani. To može, pošto sam imala ovde pre neki dan baš sagovornicu jednu koja je rekla da to ne može da se radi. Ja kažem, ja nisam biolog, ali evo, ukoliko, znači, da li može da se ciljeno prave virusi? Ljudi, nisam nija biolog, ali sedim na izvoru informacija pa vam prenesem ono što je jedina istina. I tekako može da određena grupacija ljudi određenog DNK da može da strada taj virus. I jel se to radi, zaista? Pa kako da se ne radi, ali mislim to je sad za teoretičare zavere, evo ga opet ovaj Dunđer nam ispričao nešto. Ok, a sad da ne moramo da verujemo ni Dunđeru, ni ovoj ženi, ali može neka komisija da se, na primjer, to je logično, ali tako, da, na primjer, u kojoj će biti Kina, Rusija. Postoji komisija, vi ste imali u Iraku, kada su našli biološko oružje. Nije, znam da postoji komisija, postojala i u Wuhan, je slata Svetska zdravstvena organizacija. I šta je bilo?
Ali prvo pitate ko je ta komisija, Svetska zdravstvena organizacija. Ne, ali ja sad kažem, može li ovde, s obzirom da su oni otkrili laboratorije koje pripadaju Sjedinjenim državama, da se formira komisija koja će činiti Kine i, na primjer, Rusije? Je li bi to bilo fair? Pa naravno da bi bilo fair, ali naravno to neće doći. A malo smo pričali o dubokoj državi i ste sasvim lepo objasnili gde je kapital, tu je istina. Istina ima svoju cenu. A zbog tog kažem da više neće biti ništa istina, ništa isto, jer sada istina polako isplivava. Zamislite, mi 8 godina ćutimo na sve zločine koji se dešavaju, ali ne samo nad ruskim stanovništvom u Donbasu i Lugansku, nego i ostatku Ukrajine gde imate i dezertiranja vojnika ukrajinske vojske upravo da ne bi bile žrtve prodaje organa. To su takve bezumne stvari koje su činjene 8 godina i svi ćute. A upravo zahvaljujući medijima, jer vi o tom naravno nemate pojma, ni o laboratorijama, ni o silovanju dece, ni o oduzimanju adrenokroma od te ukrajinske dece. Nažalost, postoje određeni snimci koje mi zaista ne možemo da pustimo na televiziji ovako, gde se... Imate spomenik u Donbasu, 130 ruske dece. Da, da kažem, postoje snimci, ne mislim na to, mislila sam o trgovini organima, gde se zaista vide te sve scene i to verovatno ko se možda malo više zainteresuje i može da pronađe. Ne znam, moguće, ja to mislim. 2014. ste imali 69 terorističkih akcija u Ukrajini. Možete misliti sada koliko paramilitarne grupe operišu po Ukrajini, koliko ih ima i šta rade. Znači, to što ne mora da znači da je deo vojske Ukrajine ili vojske Rusije, već upravo te paramilitarne grupe koje će tek, ja mislim, uzimati još ekstremnije akcije kada su u pitanju ljudi od krađe dece, ubistva i trgovine organima kao što se desilo od 99. na Kosovu. Ja bih se vratila samo na one medije. Nemoj da zaboravite, 99. godine mi Srbi smo bili genocidni narod, primitivci koji ubijaju konju. Znači, to su mediji, zapadni mediji nas predstavljali. Rusija mnogo kaska za Amerikom i uopšte za zapadnom Evropom kad je u pitanju taj marketing. Znači, taj hibridni meki rat, znači svaka vojska kao vojna sila, kao vojna snaga ima taj, da kažem, tvrdi deo, to je naoružanje, potencijal koji imaju. Mislite da kaska ili nije njen stil možda? Kako to da... Kaska. Ona ima jedan od najboljih, da kažem, hibridnih ratova kad su u pitanju sajber napadi. Nemojte zaboraviti da su Ukrajini poslali komandnim sistemima poruke da je u trenutku kad je krenuo napad da je to vojna vežba. Onda ste imali kada je trebalo u Kijevu da bude izglasano da se nacionalizuje energetski sektor na istoku Ukrajine, da su isključili struju. 220.000 je ostalo bez struje. To je bio sajber napad. To nije bilo otvoreni napad. Tako da ona je svesna i pokrenula je tu, da kažem, taj meki rat i to je tek u Ukrajini sada postalo vidljivo. Vi non stop ste preplavljeni do sada bili zapad, znači svaka druga vest je BBC, CNN. E, sada polako isplivaju, zahvaljujući društvenim mrežama isplivaju i ruske televizije, ruski dopisnici, ruski novinari i saznajemo mnoge, da kažem, strane sukoba koje nismo znali. Imali ste i onu francusku novinarku koja je izjavila o čemu vi pričate. Mi već 8 godina trpimo napade Ukrajinaca u Donbasu i Lugansku. Onda je pitao voditelj, jel ste vi sigurni, kažete Ukrajinci? Da, ona je potvrdila da Ukrajina sve vreme napada u Donbasu. Da, mi smo čuli njeno uključenje ovde kod nas u emisiji da između ostalog rekla i da su ti humanitarni koridori napadnuti upravo od strane ukrajinskih vojnika. Apsolutno, ovo je prvo da vi ne možda imate jasnu sliku. Iako se uglavnom misli da su to ruske strane, ali eto, čuli smo i sa terena. Ali bi se ja podsjetila da 2014. kada je kulminirao ovaj sukob u Rusiji, to vam ne trebaju mediji, to su svi znali, u Rusiji ukinut ruski jezik. Znači, vi ste, Rusija, Ukrajina se s jedne strane, znači zapadno, prema Mađarskoj i Slovačkoj su uglavnom pravi Ukrajinci i katolici. Zatim, kad krenete prema istoku, to je neka mešavina. Istok su apsolutno Rusi, većinski, pogotovo Donjeck i Lugansk. Od Ukrajine, od Kijeva pa nadalje, svi su govorili ruski. Imali ste ruske natpise, mogli ste u blagajnu, mogli ste u banku da pričate ruski. Ja imam prijatelje koji su poreklom iz Ukrajine. I onda se to u jednom trenutku sve zabranilo. 2014. dolaskom Zelenskog, znači ovog, da kažem, evo, američkog piona,
To je sve zabranjeno. Zabranjen je ruski jezik. Niste smeli da kažete ste Rus. Zabranjena je ruska televizija, ruski internet. Možete vi misliti jednu državu u 21. veku, pričamo o nekoj demokratiji, jel te, on je kao prozapad, ide za NATO i Evropsku uniju, vi ne možete govoriti ruski jezik. To nigde na svetu nemate, sem u Ukrajini i naravno nekim azijskim i afričkim zemljama. Tako da, ja mislim da je prilično Putin bio strpljiv kad je u pitanju Ukrajina. Ukrajina sebi ne može dozvoli luksus da 10.000 kilometara od Amerike bude proamerička. Ona je, da kažem, bratska zemlja sa Rusijom. Ona ekstremno mora da bude ili neutralna ili da pripada istočnom bloku. To mislim isto i za Gruziju i za sve te bivše sovjetske države. U ostalom, kao što je američka strategija, otvorena američka vojna strategija, zagovara prilazak ruskim granicama i širenje NATO-a kao jedinog, da kažem, eto, jedine vojne sile, jedine organizacije ruskim granicama. Isto je tako Rusija bezrezervno reka da neće dozvoliti približavanje NATO. Iako je bilo dogovoren da se NATO neće širiti na istog, ipak je toga bilo. Evo samo da pogledamo šta ste vi rekli još 2014. godine, to je 30 sekundi bukvalno, pa ćemo da nastavimo. Znači, da li ste ovako nešto mogli da predvidite? Vrime pa kažete. Da je Rusija pijadestal i jedina svetla tačka i Rusija je spas za celu planetu. Rusija je vlijeca spasenjem ne toliko da Srbije, da vse planete. Čez 2-3 goda eto stanje jasno. Čez 2-3 goda situacija... Rusija je meda koji se probudio. Ситуация очень сильно во всем мире изменится. Россия проснулась, это медведь, который проснулся. Прямо Руси, то kad neko nema strategiju i ne zna šta će dalje... Sankcije po odnošenju k Rusiji, eto... Pokazuje... Šta ste vi u stvari ovde zapravo rekli? Rekao sam da više nikad ništa neće biti isto, da se Meda probudio. Kasnije i Vladimir koristio to posle 6-7 meseci, zato što to je bila 2014. A vi ste pomenuli 2014. koja je veoma bitna. Tada se videlo i gde je snaga Evrope, a gde je snaga te duboke države, Sjedinjenih Država. Recimo, Janukovic je 2014. tražio malu pauzu u sporazumu sa Evropom zbog dogovora sa Rusom, zbog izvoza onih roba i imao je saglasnost i Berlina i Pariza. A onda je Viktorija Nuland zvala iste noći američkog ambasadora, onda ste imali posljedicu Majdan, gde ti psi rata, ajde, su pucali i u policiju i običan narod i znate sve šta se dešavalo sa Janukovićem. Znači, Evropa se, to mora da shvatimo, da je Evropa bezbednostno i na geopolitičkom svetskoj sceni se ne pita ništa. Ona radi šta joj se kaže. Zahvaljujući medijima mi imamo privid Evrope ovakvu kako znamo, kako joj srljamo. Ali je veoma bitna ta 2014. Ako pričamo o borbama na terenu, znači ovde smo pričali o svim drugim segmentima koji zaista utiču i na taj rezultat na terenu, kako ih vi komentarišete? Ko je u stvari ukrajinska vojska? Ko je ruska vojska? Na čijoj strani se... Ko se sa kim tu bori? Evo, gledajte, ja ću vam iznositi činjenice, a vi zaključujte. Imate, recimo, na jednoj strani rusku vojsku koja je sastavljena od profesionalaca. Ima ih 35.000. Pričam za razliku od Metusa koji je vodio operaciju u Iraku. Gde je bilo 350.000. A ovde imate blizu 50 miliona stanovnika, ne znam tačno Irak koliko imao stanovnika tad, i imate dva puta veću teritoriju od Francuske. Na drugoj strani imate jednu zemlju koja pritom ima negde blizu 500 baterija S-300. Shvatate kako je to oružje. Oni bukvalno mogli su da ratuju sa celom Evropom, ali ne mogu da ratuju sa Rusijom. Za ovo vreme im je uništeno 300 baterija, preko 300 baterija, preko 1000 tenkova. Pa ne postoji, ja mislim sad, ni jedna zemlja u Evropi koja ima 1000 tenkova. To je tih 35.000 vojnika, ta šaka, kako kažu ovi naši, tih jadnih Rusa. I imamo oko 5-6 hiljada ljudi
od Kadirova, koji je upravo za čišćenje grada, jer to je toliko prljav rat gde se civili zloupotrebljavaju, gde njihova, uslovno njihova vojska, to Ukrajinci shvataju da su oni jedan narod. A imamo te ekstremne delove nacista koji potpadaju po tu ideologiju i potpadaju isto pod taj novi svetski poredak, odnosno kao Nulandova što je Evropu poniziti celu, jednu odluku Evrope, onda pričamo o nezavisnoj komisiji i tako dalje. Mislim da čuo sam izjave i malo pre kad sam dolazio kod vas u studiju da to Rusi hoće da završe, oni bi to za 5 dana uradili. Pa nije tačno, ljudi, to je 2 puta veća zemlja od Francuske, ogromno je oružje, pritom je stav Rusije da što manje civila strada, zbog tog svesno žrtvuju svoju vojsku. Da, oni su bukvalno na prvim pregovorima dogovorili te humanitarne koridore, jeste, što koridore, nije baš uobičajeno. Naravno, da, naravno. Da se, i da oni ne koriste sistem koji koriste te za koje se zalažu mnogi ti NATO... Mnogi mirotvorci, je li tako? Da, mnogi mirotvorci koji promovišu NATO i pogledajte njihove bezumne ratove od Libije, Sirije, Bejruta, to je užas. Da ne pričamo o nama uopšte, što je isto presedan, isto zahvaljujući medijima, isto... To je, u stvari... je bilo dosta žrtava, da. Pa... Gordana, kada je Rusija napala Ukrajinu ili kako vojnu operaciju, invaziju, kako god, bilo je jasno da će u odbranu Ukrajine, da će u odbrani biti pripadnici Puka Azov. Šta znamo o njima? Puka Azov, da će ići u odbranu Rusije, o Ukrajine, pardon. Ja, kad pričamo o ovom sukobu između Ukrajine i Rusije, govorimo o 22. zemlja na svetu po vojnoj moći i Rusija koja je druga na svetu po vojnoj moći. Znači, stvarno je neozbiljno očekivati da ovde Ukrajina, da kažem, dobije ono što želi i da dobije ovaj rat. Čak i pregovaračka pozicija nije toliko zavidna, zato što pre svega ovo što je rekao Evropska unija je toliko suočena sa svojim problemima da ne može da podrži ni jedan stav i neće se pitati ništa. Opet ponavljam, Rusija i Amerika mora. Tako da ni ta grupa Azova, ja ne znam koliko može da prinese nekom ratovanju. Rat je već počeo, ako možemo da ga nazvati rat kako god. Sukobi su uveliko na toj teritoriji i ne verim da oni mogu nešto tu, oni jesu poznati specijalci, borbena gotovost je njihova zaista na zavidnom nivou, ali ja ne verim da oni nešto mnogo da promene. Mene opet... Kakve su to jedinice? To su jedinice koje se obučavaju isključivo za ratna dejstva, za kao aktivna vojska koja najveću praksu ima po raznim, da kažem, ratištima u svetu. I ovo njima nije prvi put. Ponovo ponavljam, pored njih imate i te paramilitarne druge grupe, imate i terorističke grupe koje se našli. I to je onaj problem Ukrajine. Nisu njima problem Rusi. Kao što ste videli u Mariupolju, oni su napravili taj humanitarni koridor i taj koridor besprekorno je funkcionisao zahvaljujući Rusiji. To znači da onog trenutka kad Rusija reši da prekinu ratna dejstva, ta ratna dejstva će stati. To nije problem. Šta će biti sa tim paramilitarnim i azovskom jedinicom, to je pitanje. Ali oni će se vrlo brzo iz Rusije premestiti u druge delove sveta. Jer, kažem, trenutno se u svetu vodi 25 raznih ratova, odnosno, da kažem, eto, građanskih sukoba, konflikata, kako, jer više ne znam nikako da nazovem ovo. Da li je ovo rat, da li je ovo agresija? A zašto Rusija kada je rekla da želi tu borbu protiv nacizma, upravo spomenula i taj azovski bataljon? Pa zato što oni u sebi imaju taj nacistički, da kažem, način ratovanja, vrlo, da kažem, etnonacionalistički. Znači, oni ubijaju, njih ne zanima da li je dete, da li je žena, da li je muškarac. Ne prave razliku između civila i oružanih snaga. Znači, ja mislim da je vrlo pohvalno što Rusi uglavnom gađaju zaista vojne ciljeve i tamo, mislim, bezbednost službe su veliko radile Ukrajini, da vam kažem, pre nego što je krenulo. Rusija ovo nije isplanirala pre 2-3 nedelje, nego se na tome radi godinama. Pa i sam bivši premijer Ukrajine je rekao da su službe otkrile čak da Ukrajinci žele da nuklearnim arsenalom, tim koji imaju
prete i Evropi, i NATO, i Rusiji. Tako da, ja se sad mnogo bezbednije osjećam iskreno rečeno od kako su Rusi postoji onaj plan Nacionalne garde Ukrajine gde je bilo, čini mi se da je mart ove godine bio plan za neke akcije Ukrajine protiv ruskog naroda. Tako. Samo zamislite da je Azovska jedinica zauzela za Zaporožje i tu je taj nuklearni... Evo da čujemo vođu Azova i onda ćemo da nastavimo ovu priču. My name is Denis Prokopenko. I'm a commander of the Azov Regiment. The defense of Mariupol has already been going for 12 days. We Azov Regiment protectors of Mariupol are successfully fortifying our combat task on the front line. The enemy has not entered the city. Being surrounded since March the 1st by the increasing amount of the enemy troops, our soldiers holding on the defense of an important strategical place, the forepost of the Sea of Azov. The strength of our fighters has been already admired by the whole world. Dedication of the warriors has been highly evaluated by Ukrainians as well as people outside the country. But the enemy is breaking the rules of the war by shelling the civilian people and destroying the infrastructure of the city. The enemy is subjecting Mariupol people for another genocide. There is a critical lack of water and food, no electricity and gas during the cold season already for several days. Western countries always declare the democratic values among the which one of the most important is the life of human and being and the honor of man. But the innocent people in Mariupol city are almost starving. And this is happening now, it is happening in modern Europe. The attempts to organize a safe corridor for evacuation of the civilian people was failed because of several actions of the enemy. The assembly area, which local authorities has identified it, the places of start, the evacuation were shelled actively. If a no-fly zone over Ukraine is provided soon, we will not be able to manage the supplies of water and food, medicine, as well as evacuated people safely. We follow our duty as Ukrainian military. Our soldiers are struggling bravely. And now we address the whole world society and the humanitarian's mission for fulfill there, because many of them were established exactly to solve such kind of humanitarian collapse we have in Mariupol now. Today is the time for determined actions. The delay can cost more and more human lives, and the world, the Europe, will heal for centuries. Create a no-fly zone over Ukraine, support with the modern weapon, organize the humanitarian aid for the civil people. We from off-site will provide the kinds of support of the international aid to protect Mariupol, its people. During the historical time, we need to stop the aggressor together. Saving Mariupol, saving the Ukraine. Glory to Ukraine. I dobro, oni naravno imaju svoju stranu priče, ali ono što je interesantno jeste da se uporno insistira na zatvaranju neba, a to je isto kao da se insistira na početku Trećeg svetskog rata, onako onog pravog, kao što... A ko da zatvori to nebo? Šta ga znamo šta bi značilo u slučaju da se zatvore nebo. Deco, moram da vam kažem nešto. Prvo, slažem se sa Gordanom ono što je pričala za Azov, i ovo što priča nikakve veze nema. Oni su ti koji ne dozvoljavaju civilima da idu na taj koridor. A zatvaranje neba, znači, odgovorno vam tvrdim pred svima, ne postoji ni taj NATO, ni taj Amerika, ni ta Amerika koja može zatvoriti nebo. Da vam ne pričam kako je u Srbiju, pored tog zatvorenog neba, da bi se pokazalo svetu, to je neki lični odnos prema Zapadu, došao S-400 ovde u vreme vežbe pre 2-3 godine, gde su svi umrli od straha, i oni, a i ovi naši. Prema tome, to je takva glupost. Ovo jeste istorijski trenutak, ali ovo je istorijski trenutak. Da li ćemo završiti to sa nacizmom iz Drugog svetskog rata ili nećemo? Pročitat ću vam, odnosno citirat ću ono što je Adolf pisao u svojim knjigama, a to je opet dobro i zlo, da narodu bude već jednom jasno, imamo zlo i dobro i nikakvu drugu podelu nemamo, ne blokovske podele i tako, nego upravo ti centri moći u kojima je Gordana pričala, kod kog su novci, kod tog je istina i kod tog je i manipulacija. On je taj ko će vam reći da je crno-belo ili obrnuto. Otprilike, sve sveto je uvek povezano sa užasom. Znači, svi mi koji verujemo u Boga i u istinite vrednosti, istinu, mir i ljubav, mi ćemo se uvek suočavati sa užasom. A onaj ko u sebi ima demonsko seme, on će moći da doživi
taj magični svet. Odnosno, to je njihova glavna ideologija. Zamislite, kad vi učite jedno malo dete, ga vi oblikujete i okvirujete da može da čini zločine i da je to u redu zarad neke velike Nemačke ili ne znam kakav će cilj biti, odnosno sada nije više Nemačka nego jedna svetska vlada koja će vladati sa tih 500 miliona. Tako da, glupo je komentarisati to što je rekao. Dodam, pošto stalno dotičemo nacionalizma, ta grupacija je napravljena od Nacionalne skupštine i od Patriota. To su dve paramilitarne grupe koje su stvorile tu Azovsku, da kažem, ajde organizaciju, tako da oni definitivno u sebi imaju taj nacistički element, plan kojim su najviše vršili teror upravo u tim u Donjeckoj, nešto manje u Lugansku, čini mi se. Uče ih oca od PCR-a, od osnovne škole, kao što mislim, isto kao u Iraku što su pravili identične priče. Isto SS-ovci. Da, i sad, evo, ako pričamo, imamo još malo do kraja emisije, ukoliko pričamo o tom, da kažemo, oruženom sukobu i prekidu tog dejstva, da li vam se čini da su sada možda bliže tom dogovoru o, danas tu rekli, eto, o neutralnosti Ukrajine u tom smislu, a kasnije šta će biti, pretpostavljam da će se nastaviti i nakon tog prekida vatre. Kad su u pitanju konflikti, svaka strana kreće od najvišeg što može da dobije, kao što je Zelenski tražio da se Donbas i Lugansk vrate, da se Krim vrati, što je stvarno nerealno. S druge strane, Rusija traži da se prizna nezavisnost Donjecka i Luganska, naravno Krima, da se demilitarizuje Ukrajina, što je opet meni zaista su stvarno neki zahtevi koji nisu realni. Realno je da Ukrajina ostane vojno neutralna, mada i ko to možda vam garantuje, kao što je njenja. Ali to nije nisu baš toliko nerealni, ako imamo ove podatke, da je koliko uništeno, vi ste malo pre rekli, od 350... Preko 1000 tenkova, a S-300 je uništeno preko 300 baterija. Od 350. Znači, nisu ti ciljevi Rusije baš tako... Ne, to je pitanje da mogu da ostvare, naravno da mogu, ne pričamo o tom, nego da li Ukrajina hoće da prihvati ili neće da prihvati. Kažem, za dogovor mora kompromis. Znači, Rusija mora da smanji svoje apetite, Ukrajina pogotovo. Znači, verovatno će se stvoriti neka ograničena vojska i insistiraće se na vojnoj neutralnosti, što je u stvari Rusiji glavni cilj. A što se tiče ovih zaštite ruskih građana, ne zaboravite da 17% Ukrajinaca čine Rusi. To je 7,5 miliona. To je cijela jedna Srbija. Znači, 7,5 miliona Rusa ima u toj Ukrajini i nova vlada, jer ja verujem da će posle ovoga ići neka tehnička vlada i definitivno izbori pod kontrolom međunarodne zajednice, će morati da radi pre svega na zakonima koji će da zaštite manjine u Ukrajini, da bi se tu postigao neki kakav takav kompromis. Ali kažem, Rusija je, nažalost, na velika vrata se vratila na svetsku scenu, pokazala je da više sa njom ne može, kako su do sad povlačili i pristajali na sve ultimatume koje je Zapad radio, a Zapad je tako svestan da sa daljom konfrontacijom sa Rusijom može da izbije samo treći svetski rat. Znači, nema. Ili mora da se dođe do kompromisa ili ulazimo u treći svetski rat. Ali ono što ste rekli, tu smo se složili da Moskva u stvari bi morala da pregovara sa Vašingtonom u tom smislu, ali oni ne vide nešto, ne vidimo neku zainteresovanost baš Vašingtona da se... Imaju oni svakodnevni kontakt. To su rekli zvaničnici Moskve, da oni ne vide zanimanje za rešavanje tog problema. Ukrajina je kolateralna šteta. Kolateralna šteta. Mislim, mi koji smo sa Balkana znamo da ne postoje prijatelji. Nama Rusije nisu prijatelji, nama Amerikanci nisu prijatelji. Oni samo preko nas, da kažem, realizuju svoje interese. Bar je prekrajanje granica i sudbina Balkana uvijek zavisa od velikih sila. Tako zavisi i u Ukrajini. To što oni žele kao da se izmakne, kao nije tako, nemoj da se lažemo. Ono što je meni jako žao, to je, nisam pobornik Evropske unije, ali same Evrope kao jednog jedinstvene celine koje treba da brine o svom narodu, znači ta Ukrajina i Evropa, kao kontinent, mi nemamo to zajedništvo. Ne postoji ga ni u drugim kontinentima, ali mislim da Evropa ima jednu dugu istoriju i kulturu koju treba da gaji. Nažalost, i ti političari koji vode te države su postavljeni isti kao i ovaj Biden. Znači, da li od krupnog kapitala i zbog toga nemaju tu snagu koju imaju trenutno Amerika i Rusija. Znači, tek kad Amerika i Rusija naprave neki dogovor,
sa željom zaista da se taj dogovor sprovede, doći će do mira u Ukrajini. Pre toga, Ukrajinci se tu apsolutno ništa ne pitaju. Ja bih najviše, meni je zaista žao što i pored toga što je kao ajde završen hladni rat, i dalje imperativ kojoj strani pripadate. Srbija, Bogu hvala, ima takvu poziciju da je daleko i od jedne i od druge i od treće velike sile i može da zadrži status neutralnosti i treba da zadrži status neutralnosti i svaka čast kako smo nastupili da smo osudili s jedne strane nasilje, znači ratove svako treba da osudi, a sa druge strane niti smo podržali sankcije Rusiji, niti bilo šta drugo što je zaista bilo jako teško. A očekujete li da će se Kina uključiti malo više u celu ovu krizu? Pa Kina bi trebala da se uključi. Kina odavde izvlači najveću ekonomsku korist. Nemoj da zaboravite da je snaga Sibira koja ide prema Kini jedan od najvećih gasovoda na svetu. Sada se radi i sila Sibira 2. Znači, ona i dalje ima veliku trgovinsku razmenu sa Rusijom. Rusija je ovo dugo spremala. Ona je znala da će imati problema, da će imati sankcije, da neće moći da plasira svoju robu u Evropu, ali se prema Kini i prema ostalim zemljama Azije, Afrike, Australije odlično sarađuje. Kažem, i nemoj da zaboravite, ono što je najčudnije u ovom ratu, vi ste imali tri krize gasne, 2006. 2009. 2014. kada su zavrnute bukvalno gasovodi i naftovodi iz Rusije, ovog puta ne. Gas i dalje teče, nafta i dalje teče. Tako da je to vrlo čudno. Znači da je nekom u interesu da to dalje traje i da se ne sprečava ni severni tok, ni, kažem, najveći, odnosno Ukrajini je najveći gasovodi i naftovod drugi na svetu. Biden je poručio saveznicima da se Amerika vratila. U tom smislu je rečeno i da je NATO označio Kinu globalnim izazovom. Da li to Kina verovatno pamti, pretpostavljam, i da li očekujete da će se ipak u jednom trenutku odlučiti da jasno stane ili uz Rusiju ili da nestane? Ja se vidim samo jednom, kad je kineska međunarodna politika kao velike sile, ona ima totalno drugačiju međunarodnu politiku od Amerike i od Rusije. Ona koristi taj konfučijski model. Njih ne zanima da li je socijalizam, da li je demokratija, njih apsolutno ne zanima ko je predsednik. Njihov interes je da oni plasiraju tamo svoju robu, da daju svoju povoljne kredite i da naprave jednu ekonomsku zavisnost. I na taj način vrše uticaj u toj zemlji. Njih ne zanima da ratuju kao što to radi Amerika. Dobro, ali verovatno ih zanima i ta globalna raspodela moći, pa pretpostavljam da u tom smislu da... Apsolutno da ih zanima. A sankcije prema Rusiji su toliko simbolične da to nikakve veze nema sa životom, to je simbolično. Ali dobro, na tome se generalno insistira i ovih dana. Imamo manje od minuta i htjela sam samo da mi odgovorite. To je uticaj na način kako da ucenjuju manje. Šta će, na primjer, što će Crna Gora kad povede sankcije? Naravno, te sankcije su potpuno... Te sankcije realno, slaže se s vama, nemaju nikakav uticaj. U ekonomskom smislu nemaju nikakav uticaj, ali u diplomatskom možda. U političkom da vi pokazujete kako se savijate međunarodno. Imamo manje od 30 sekundi, htjela sam samo još da mi odgovorite na ovo. Da li očekujete da će Kina jasnije podržati ovih dana u narednom periodu Rusiju ili će se povući? Gledajte, ja očekujem nešto drugo. Ako se ovo izdogovara upravo zbog agende 2025, bit će neka druga žarišta, verovatno na Bliskom istoku. Oni imaju niz ideja, to su izuzetno složni projekti tog novog svetskog poretka i za Balkan i tako. Za Balkan su imali već 2 godine. Da ne opterećujemo gledaoce, ali to ćete videti uskoro i ubrzo nova dešavanja, nova žarišta, da bi se sprovela rezolucija 2025 pod pokriviteljstvom i tih vladara Evropske unije koje o svemu vode računa osim o svojim narodima. I zašto nema homogena Evropa, pričamo o narodima, ali nema nacionalnih zemalja, nacionalnih odrednica i ciljeva. Ja sam bio u Rimu sad, pre 27. Desetine hiljada ljudi su podržali Putina. Njihova senatorka je bila sa nama zajedno, prihvatila je sve što sam im pričao i ono što je interesantno, prvi put u Evropi službe narod bezbednosti... Narod se budi u tom smislu. Naravno narod da se budi, i ali nama se plasira druga priča. Pravdu, pogledajte, imate taj snimak da vidite kako to izgleda. Ta senatorka je poslušala šta sam rekao, odnela je to pismo, ima je sad stravičnih problema. Naravno, svaka revolucija jede svoju decu, pa i ovog puta, ali narod se buni za razliku od onog crvenog orkestra koji je morao da stoji. Od uspavanih posmatrača, odnosno da ljudi... Ali taj dostojan narod Evrope se budi.
Hvala vam mnogo što ste bili gosti aktualnosti. Hvala i vama, poštovani gledaoci, što ste i večeras bili sa nama. Ostanite uz program Happy televizije. Želim vam prijatno večer.